Ćao Ljupka. Molim? Kako napreduje ova nova pesma? Pa divno. Malo smo ti iznenadili, divno, moraš priznati. Da. Upravo treba da otpevam novu pesmu i jako se radim što ste večeras ovdje. Pesma je stvarno fenomenalna. Neki ritam, onako, puna je ritma, naš srpski. Ma bukvalno te tera da igraš. Jesi nekad u kafani polomila čašu? Slučajno, da. Namjerno? Jo, zaista ne znam, ali ne volim da cepam. Imala sam par incidenata sa slomljenim čašama, tako da zaista ne volim da cepam, ali slučajno dešavalo mi se. A kada se na tvom nastupu desi da neki od gostiju možda baci čašu ka tebi ili nešto, od sreće kad te vidi? Dobije istu glavu. Koja je najskuplja pesma koju si otpela? Ja mislim da je to bila pesma Batobre od Indi. Uzela sam, pa ne znam, par hiljada evra. Kaži mi, kako je sređivati sa Snoop Doggom? Bilo je zaista teško, onako mukotrpno, zaista jako teško, ali eto, odradila sam posao fenomenalno i moram ti priznati da je završen spot, da je namontiran. Jel postoji neka reč na srpskom koju si naučila Snoop Dogg? Da, jesam. Ljupka. Očekuje nas onako velika promocija, dakle dve pesme su u pitanju, Ole Ole sa Snoop Doggom i ova koju sada pevam. Ovo će biti kombinacija ono spojivo, nespojivog. Ja se zaista radujem, mene to oduševljava, treba onako biti raznovrstan i treba pevati više različitih žanrova, zašto ja ne? Ajde, ostavljamo te da radiš i želimo se sreće, vidimo se da čujem. Ajde, a ja idem, ostavljam vas. Pravim pauzu sada. Ajde, znači ja da ostanem. Da.